Neformalna grupa Hajduci proteklih 5 mjeseci uspješno je realizovala projekat Tehnologija u službi zajednice, koji je za cilj imao da decu i mlade upozna kako iskoristiti tehnologiju za unapređenje lokalne zajednice. Tim povodom u spomen kući dr. Dragorad Osećanski u Crnoj Bari obeležen je završetak projekta, predstavljene aktivnosti i rezultati, uz zahvalnost svima koji su uzeli učešće. Čestitam, hvala. Hvala Velimire na pomoći, izvoli. U ostalim aktivnostima koje organizujemo. Hvala lepo na pomoći. Bravo. Projekat Tehnologija u službi zajednice podržan je od strane mladih istraživača Srbije, Beogradske otvorene škole i inženjera zaštite životne sredine, a finansiran sredstvima Evropske unije. Malo zadovoljstvo mi je da vas pozdravim u ime mladih istraživača Srbije, organizacije sa dugom, dugom tradicijom u očuvanju, u radu na očuvanju i zaštiti životne sredine u Srbiji. Pored Hajduka, uspeli smo da podržimo još 60 neformalnih grupa iz cele Srbije, od Sombora i Subotice pa sve do Tutina i Sjenice, onako cijelu Srbiju smo pokrili, rezultati su zaista impresivni. I negde je utisak da ta pomoć i podrška koja dolazi iz Evropske unije se spušta na taj lokalni nivo i sve ove divne aktivnosti, inicijative koje zajedno sprovodimo negde se materializuju i dobijaju smisao. Sljedeća stvar jeste svakako memorandum o saradnji koji ćemo potpisati sa udruženjem Crnobarski koreni, koji su nam zaista pomogli i oko organizacije svih ovih aktivnosti ovde i generalno oko pomoći da organizujemo sve aktivnosti. Tako da bih sada pozvao Dragana da nam se obrati, da kaže kakve sve mogućnosti kao izvođači imamo ovde i na koji način i mi njima također možemo da pomognemo. Pa prvo, ja sam presrećan što vidim ovoliko mladih ljudi ovde sa nama, jer do sad smo navikli samo na ove starije koji su mogli da pomognu u gradnji. A bez vas ovo ništa ne vredi što je urađeno. Bravo. Planiramo razne radionice. Ja mislim da je svako od vas talentovan za nešto. Bilo da je to u pitanju gluma, recitovanje, slikanje, pevanje, igranje šaha ili bilo šta drugo. Ja bih vas samo zamolio da Goci i Mići napišete vašu želju. Šta hoćete, a mi ćemo vam obezbediti to da ovde imate stručne saradnike koji će raditi sa vama. I da uživate ovde, da ovaj prostor osetite kao vašu kuću. Da ste slobodni ovde i da stvarno ovo prihvatite kao vaš dom. Eto, to nam je želja i zato smo i dogovorili se sa Gocom i Mićom da idemo na ovu saradnju, jer su nam potrebni mladi ljudi, a vi ste naša budućnost. Goca, izvoli, pristupi svečanom potpisivanju memoranduma o saradnji. Potpisao, sad ti još potpišeš i... I onda da se ozvaniči. Da. A da, da. Evo, Goca će sad svečano. Pa da. Da potpiše. Da. Fakt. To Goca. Ne, ne, smoš. Događaj u Crnoj Bari upotpunili su najmlađi, izviđači odreda Hajduk iz Bogatića, koji su zajedničkim snagama ispred spomen kuće zasadili drvo, a potom su pred ponosnim roditeljima i ostalim prisutnima položili obećanja i izviđačke zakletve. Kao što sam rekao, imat ćemo jedan simboličan čin sadnje drveta kojim ćemo zapravo pustiti korene saradnje između odreda izviđača Hajduk i udruženja Crnobarski koren. Evo, spustimo. Da. Jel imamo lopatu? Ajde, Mićo, ti malo lopatu. Ajde, ti Mićo lopatu. Ti si mlađa snaga.
Ja da ga zakovićem, mališanim, posle da potabaju to. Tako. I kad se sete da zaliju kad dođe. Da. Ovo je naš grad. Da utabaju korene saradnje. Da. Pero, ćeš ti da malo potam. Ajde, Pero. Tako, bravo. Bravo. Mi ćemo ga zalivati, održavati. Ja sam samo zaboravio, Mićo, da kažem jednu stvar. Crnobarski koreni imaju svoju karticu člansku, što ne znači da tim korenima ne mogu da budu oni koji nisu iz Crne Bare. Ja ću se potruditi za sve one koji žele da postanu i članovi i crnobarskih korena, da napravim ove kartice i da dam. Moje ime je Aleksandar Veličković, imam 16 godina i član sam iz Viđačkog odreda Hajduk skoro 3 godine. Volim što sam član izviđača, zato što kroz izviđače sam stekao dosta iskustva, koje mi je značajno što u mom boravku u izviđačima, što i van izviđača, i sviđa mi se što dosta vremena provodimo u toj nekakoj zabavi, gde i obaveze izvršavamo kroz igru. Sve se to radi na jedan opušten i prijateljski način. I drago mi je što sam u izviđačima i naravno svakome bih preporučio da nam se pridruži i da osjeti kako je to biti deo jednog odreda i jedne zajednice. Da li zna dovoljno tvojih vršnjaka o aktivnostima ovim i da li su možda se raspitivali kod tebe kako da se učlane? Da, što kroz slike, što kroz priče, dosta njih se zainteresuje, čak su se neki i na taj način i pridružili našem odredu. Ja sam Luka Martinović i iskreno ja nisam hteo da zagađujem prirodu i kada sam video odred izviđača Hajduk Bogatić, stvarno sam želao da pitam mamu da se upišem i dala mi je naravno i sada sam veliki deo izviđača i veoma mi je drago zbog toga. A šta tu izviđači rade kad si ti poželeo da budeš deo? Pa izviđači idu na razne obilaske, na razne planine i uglavnom pomažu prirodi. Jednom smo išli u šumu da počistimo neki otpad što su ljudi bacili. Ovde imamo mnoge radove od ljudi koji su još u izviđačima. Ja sam veoma ponosan na sebe što sam upisan u izviđača. Ja sam Sara Gajić, dolazim ovde iz Crne Bare. U izviđače sam se učlanila jer znam da mnogo čuvaju prirodu, znam da su mnogo dobri ljudi i znam da jako vole decu i da jako vode računa o njima. Šta to izviđači rade? U kojim aktivnostima si ti učestvovala sa njima? Za sad sam učestvovala samo u likovno kada smo crtali i išli smo zajedno na ceru. Kako je to bilo? Priča nam malo. Kako ste se proveli na ceru? Šta ste radili sve? Na ceru nam je jako bilo lepo. Imali smo i vodiča koji nas je vodio i pričao svemu na ceru. Imali smo male posledice, bolele su me noge, ali sve je bilo super. Mladi istraživači Srbije zajedno sa Beogradskom otvorenom školom iz Beograda i inženjerima za zaštitu životne sredine iz Novog Sada već 3 godine sprovode program koji se zove Zeleni inkubator i u okviru tog programa projekat Snažno zeleno. Kroz projekat Snažno zeleno u protekle 3 godine podržali smo 60 neformalnih grupa iz cele Srbije, među kojima je i neformalna grupa Hajduci zbog koje smo danas ovde. Danas se često pitamo na koji način motivisati i animirati mlade ljude da se uključe u ovakve projekte i aktivnosti. I mislim da odgovor leži u tome da se priključe i radu neformalnih grupa koje na lokalu sprovode neke velike i važne stvari i da negde ih mi usmerimo kroz ove i slične projekte da te svoje ideje i inicijative, jer mladi danas zaista imaju puno ideje i inicijativa, ali nekako nedostaje ta podrška kako da te stvari ostvare. I mislim da kroz projekat Snažno zeleno koji finansira Evropska unija, a sprovode mladi istraživači Srbije
Srbije zaista mnogo činimo na tu temu da mladima omogućimo i deci da se razvijaju i da sve te svoje ideje i inicijative pretoče u stvarnost. Neki zajednički cilj svih nas je i da nakon završenog projekta zajedno nastavimo da radimo i da obavljamo taj dugoročni i važan posao u službi zaštite životne sredine i aktiviranja i motivisanja mladih da se uključe u sve te aktivnosti. Ja sam Mića Mišenović, predstavnik neformalne grupe Hajduci. U poslednjih pet meseci smo sproveli projekat tehnologije u službi zajednice i cilj projekta je zapravo bio da se deca i mladi upoznaju sa time kako tehnologija može da se koristi u cilju unapređenja lokalne zajednice. Kroz sam projekat smo se igrali sa decom kroz različite setove koje smo nabavili, Arduino setove gde su mogli da probaju programiranje i korišćenje različitih senzora i različite druge setove koje su im pokazali kako funkcioniše solarna energija i hidroenergija i takođe energija vetra i tako dalje i tako dalje. Verujemo da je to neki korak koji će mladima zapravo pokazati kako će se razvijati tehnologija u budućnosti, jer smatramo da je vrlo bitno da znaju takve stvari. Još neke stvari koje smo radili jeste, išli smo u posetu bioenergani u Salašu Crnobarskom, gde su deca i mladi mogli da vide zapravo kako nastaje struja iz obnovljivih izvora energije, tačnije od raspadanja organske materije. Proces je bio vrlo zanimljiv i verujem da su se i deca zainteresovala za tako nešto po pitanjima koja su postavljala, a taj dan smo takođe iskoristili i da idemo na turu na CER, gde smo naučili više o samoj istoriji CER-a, o kulturnim znamenitostima, o CERskoj bici i tako dalje. Danas smo se okupili ovde kako bismo proslavili završetak projekta i kako bismo zapravo predstavili rezultate, kako bismo se zahvalili ljudima koji su učestvovali na aktivnosti i kako bismo generalno zaokružili celu priču. Inače, ovaj projekat koji sprovodimo je deo projekta koji se zove Zeleni inkubator, koji sprovodi Evropska unija u Srbiji, a u saradnji sa mladim istraživačima Srbije, inženjerima za zaštitu životne sredine i Beogradskom otvorenom školom. Kao što vidite, i različita radna mesta se otvaraju koja su sve više i više u vezi sa tehnologijom i zapravo tehnologija kao takva nam olakšava i sve životne procese i ono što radimo svakodnevno. Naravno, ako odemo u drugu krajnost, to postaje i na neki način zavisnost, ali mislimo da ovim delom možemo da kontrolišemo na koji način deca zapravo koriste tehnologiju i koje svrhe koriste tehnologiju i naravno ciljamo da to bude u službi zajednice u kojoj boravimo i za dobrobit zajednice u kojoj živimo i za koju se zalažemo. I takođe, prošle godine sproveli smo sličan projekat. Zapravo prošle godine smo se fokusirali na divlje deponije ovde u Crnoj Bari, radili smo aktivnost mapiranja divljih deponija i takođe smo odradili aktivnost čišćenja jedne od tih divljih deponija koje smo mapirali, tako da smo i na taj način uticali na ekološku svest dece, da im se prosto probudi to i da razmišljaju sutra da li će baciti nešto ili će ipak se suzdržati i zadržati taj papirić za svoje kuće. Da li se deca dovoljno interesuju za ovakav vid zabave, da kažem? Pa mogu da kažem da rastemo kao odred, a funkcionišemo od 2020. godine kada smo osnovani uz konstantan rast i mogu da kažem da deca jesu zainteresovana, posebno poletarci, to jest grupa dece do 11 godina. Oni su vrlo zainteresovani i zapravo učestvuju u svim našim aktivnostima, vrlo su radi, odazivaju se i takođe i njihovi roditelji podržavaju njihovo angažovanje kroz izviđački odred. Takođe, ono što bih još želeo da kažem jeste da se mi kao odred trudimo da njima pružimo prilike i to različite prilike na kojima oni mogu da učestvuju. To se trudimo da imaju različite i financijske olakšice i raznovrsne prilike na kojima mogu da učestvuju i tako dalje. Tako da na našim aktivnostima vrlo često zapravo učestvuju i deca koje nisu izviđači, a koje možda imaju želju da vide šta mi to radimo, na koji način. Ja možda bih ovo iskoristio trenutno da pozovem sve zainteresovane da nam se pridruže, da vide šta mi to radimo, čak i da ne žele možda da se priključe samom odredu, neka dođu, vide da li im je interesantno, upoznaju nove ljude i prosto vide šta radimo i na koji način. Ja sam Nataša Prelić, ja sam majka dvoje dece koje su članovi izviđača od početka ovog odreda i mislim da je nešto najbolje što sam uradila za moju decu to što sam ih učlanila u ove izviđače, zato što su oni tu se osamostalili, postali su bolji drugari, shvatili su
suštinu prirode, života i ja sam prezadovoljna, ne znam šta bi više rekao. Šta je to što deca sprovode? Da li je to zahtevno i za vas roditelje? Vidim da ste vi uključeni takođe i roditelji su uključeni u njihove aktivnosti. Ne, to nije zahtevno, to je za nas zadovoljstvo i stvarno nije problem kad ih vodimo na tako lepe aktivnosti. Oni su u prirodi, druže se, uče neke nove veštine. Meni je najbitnije to što su oni postali bolji ljudi, što su postali samostalni, što im ništa nije teško ni da pešače, ni da provedu u hladnom vremenu, što bi možda da to nisu bili članovi izviđača bilo mnogo problematičnije, tako da mislim da je svim roditeljima zadovoljstvo da učestvuju. Ja sam Dragan Krsmić, inače predsednik Skupštine crnobarskih korena i mi smo do sada imali uglavnom starije ljude i prihvatili smo se da pored osnovnog našeg zadatka pisanje monografije o Crnoj Bari, pišući tu monografiju mi smo došli do podataka da je naša osnovna škola druga u Srbiji po starosti. Onda smo počeli i to da radimo. Ali to su sve stariji ljudi. E, nama je trebala mladost. Obnovili smo ovu kuću doktora Dragorada Osećanskog, ali ona će biti otvorena sve dotle dok postoje ljudi koji se sećaju Dragorada. Ako mi ne dovedemo ovu decu, da ona budu tu i da ona sutra prenesu to budućim generacijama, onda ništa nismo uspeli. Imamo ideju da pravimo razne radionice. Počeli smo sa radionicom slikarskom. Jednog dana ćemo ih okupiti, da odvedemo na Drinu, da pokupe ono drveće koje Drina nosi i koje nekad posepća na psa, na mačku, na ovo, ono, i da napravimo i tu koloniju na proleće. Izviđači planinke, zbor! Još malo. Ajde naprijed, ćirilično slovo P. Znači, ovako, ovako i ovako. Sad ću vam još jednom objasniti šta i kako, je li to u redu? Sada ću vam reći, posle ovoga, ću vam reći komandu mirno. Kada vam kažem komandu mirno, treba stanete ovako. Nisam još rekao, ali ću reći. Nakon toga se ravnate, reći ću vam na desno ravnaj se. Vi gledate osobu sa vaše desne strane i ravnate se prema toj osobi. Gina gleda Janu, Aca gleda Ginu, Milica gleda Acu, mislim Acine noge. Treba da budete u liniji. Nakon toga ponovo ću reći mirno i onda je pogled pravo. Kada to završimo, reći ću na mestu voljno. Reći ću još nešto. Nakon toga ćemo preći na deo koji je vezan za davanje obećanja i zaveta. Obećanje daju oni koji imaju ispod 11 godina, dok zavet daju oni koji su 11 godina i plus. Ja ću čitati i obećanje i zavet, rečenicu po rečenicu, a vi treba da je jasno i glasno ponovite. Je li to u redu? Jel to u redu? Da! To. Nakon toga, ja ću prići prvo Jeleni, Nadi, Slavici, a rukovat ću se sa njima. Zamolit ću vas pre toga da skinete vaše marame. Možete i sada i skinete. Znači, kada dođem do Nade, Nadi ću uzeti maramu, staviti glavu, svečano ovako, onda ćemo da se pozdravimo, izviđački pozdrav, spustimo ruke, rukujemo se levom rukom i prst preklopimo. Rukujemo se, nakon toga, Nada,
Jelena i Slavica će nastaviti istu proceduru sa vama. Hvala ti, Nado. Skinuli vaše marame? Srećano, svi imate marame? Da, to potvrdim još jednom. Onda idemo polako. Zviđači planinke, mirno! Nadesno ravnaj se! Samo pogled ka desno i upravljate prste prema osobi koja je ispred. Znači, treba da budete u liniji. Tako je. Tišina, u zboru je tišina. Glaš. Nazad malo. Tako, i prema ostalima. Gledajte još uvijek u desnu stranu. Mirno! Na mesto vojno. Izbacite nos. Ko ima ovde ispod 11 godina? Dobro, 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 dobro. Vi. Sada ću pročitati obećanje, a vi ćete ponavljati obećanje rečenicu po rečenicu za mene. Znači, kada ja kažem, pogledam vas, onda vi možete, jel u redu? I pomogu su u isto vreme i glasno i jasno. U redu? Da. Jel u redu? Da. Da. Super. Poletarci. Obećavam da ću voleti svoju otadžbinu. Obećavam da ću voleti svoju otadžbinu. Da ću tragati za najvišom istinom i ljubavlju. Da ću tragati za najvišom istinom i ljubavlju. Da ću dobro učiti. Da ću dobro učiti. Biti vredan. Biti vredan. I da ću svaki dan učiniti dobro delo. I da ću svaki dan učiniti dobro delo. 11 i 11 plus. Došlo je vaše vreme. Inače, ovom simboličnom manifestacijom i događajem i trenutkom zvanično ulazite u svet izviđaštva i prolazite i taj deo koji je vezan za davanje obećanja i zaveta. Dobit ćete vaše knjižice i u knjižice će vam biti upisan ovaj datum kada se dali obećanje i zaveta. Oni koji imaju 11 godina i 11 plus. Jasno i glasno. Dajem časnu reč. Dajem časnu reč. Da ću čuvati svoju otadžbinu. Da ću čuvati svoju otadžbinu. Da prihvatam duhovnu stvarnost. Da prihvatam duhovnu stvarnost. I da ću tragati za njenim punim značenjem. I da ću tragati za njenim punim značenjem. Da ću pomagati drugima. Da ću pomagati drugima. I da ću živeti i raditi po izviđačkim zakonima. I da ću živeti i raditi po izviđačkim zakonima. Čestitam. Hvala. Na ulazak u izviđački svet. Nada, drugi put. Sad zvanično. Čestitam na ulazku u izviđački svet. Slavice. Da je obrne. Oga. Slavice. Ovako. Čestitam na ulazku u izviđački svet. Dame, izvolite. Troje po troje. Na mene je to Čestitam. Motra je. Čestitam, Nina. Ja se otiču Filipa, ja ću vam spisati. Mi pravo mi je za ponu baš teže. Tako.
Želim vam da ovu maramu sa ponosom nosite i da se setite da ako ste jednom izviđač, uvek ste izviđač. Ja ću vam sad podeliti knjižice. Izvođači planinke mirno! Do sledećeg zbora, voljno! Zdravo! Bravo!